Mogu reći da naš studio nikada lepše nije izgledao i to sve zahvaljujući jednoj pravoj Rimljanki koja odlično govori srpski. Ako sam dobro shvatio, jesam. Da. Dobro, zna da kaže da. U pitanju je Sara Jovanović, pravo iz Rima u Beograd. Da. Sara, dobrodošla u emisiju Otvorite Atlas. Hvala puno na pozivu i hvala na ovakvoj lepoj najavi. Ja sam spremio još mnogo toga nego vreme ograničavajući faktor, znaš. Pa da krenemo mi odmah na pitanje. Evo, spomenuli smo Rim, koji je tvoj rodni grad. Da, tamo sam rođena. Tamo si rođena, tako? I živela do svoje 15. godine, skoro, da, 16. To je neka srednja škola, tako? Da, došla sam ovde u, ja mislim da je bio 3. razred srednje škole. I evo kada spominjemo Rim, po čemu ti on ostao onako u sećanju? Šta je to što te onako rado podsjeti na večni grad? Ima definitivno neku posebnu energiju i mislim da je svi osete kada dođu tamo. Prosto svaki kutak je ispunjen sa nečim što pleni. Prosto to je nešto neopisivo i kogod da nije imao prilike, ja bih ga posavjetovala da što pre ga poseti. A pošto sam tamo živela, svakako da imam mnogo prijatelja tamo koji mi i nedostaju najviše, jel te? I bilo mi je teško onako da se preselim i da započnem novi život, ali sad sam se navikla i nekako imam sve što želim ovde, baš u Beogradu. Da, a kad si malo prespomenula to da bi imala nešto da preporučiš ljudima koji odu za Rim, pa koje su to mesta koja vredi pogledati tamo, gde se može najbolje fotkati, čime se može pohvaliti da se vidi u Rimu i naravno gde može da se popije neka dobra kafa, da ne ostaneš bez džeparca. Mislim da je pravo bogatstvo kada se čovek odluči da ide u neki drugi grad, da ima nekog prijatelja vodiča, mislim, ti možeš i da kupiš knjigu i da vidiš prosto te znamenitosti, da naučiš nešto o njima, ali je, makar meni, najlepše kada mi pokaže i neki drugi deo grada, koji možda nije toliko posećen turistički. Da. Preporučila bi svakom, pre svega, kad si već spomenuo hranu i uz kafu, takozvani cornetto alla crema, koji je u stvari neki kao croissant sa kremom, ali to prosto ja samo u Italiji sam takve probala, i kafa, definitivno, i pizza, ima fenomenalnih restorana i treba naići na pravi, jer su mi mnogi prijatelji rekli, pa i nije neka pizza u Italiji, mislim, izgovoriti to je pravi greh. Prosto treba samo da nađeš na pravo mesto. Naravno da ima i nekih restorana koji nisu toliko dobri kao u svakom gradu. Treba prosto samo da znaš gde treba da odeš. Da, a Rim je definitivno grad koji, onako što bih ja da kažem, vrišti na umetnost. Da. Onako prepunje spomenike. Ti si upravo u jednom intervjuu rekla da Rim ima spomenike, ali da Beograd ima dušu. Šta si po tim mislila? Šta je to duša Beograda? Šta to on ima što Rim nema? Pa, ne mogu da kažem da Rim nema, ali nekako mogu da pričam u svoje ime da sam ovde osetila nešto što nisam tamo osetila, to je da sam kod kuće. Koliko god da sam dugo živala tamo, bila sam stranac, Sara Jovanović, svakako da nije uobičajeno italijansko prezime. Daleko od toga da sam imala nekada probleme u društvu ili da su me gledali kao strankinu, da sam ja sad imala tu vrstu problema. Naprotiv, ne, nikako, nikad, na sreću, ali nekako ovde moja kuća, moja porodica, nisam imala toliko ni prilike da provedem svaki praznik sa njima i eto, prosto sad sam i ovde stvorila neki svoj život i ostvarila mnoge ciljeve, pa mi se i ne ide odavde. Ostani nam ti ovde, što se nas tiče, stvarno nema potrebe da možeš turistički u Rim, nije to problem. Nego te pitam, kada već razgovaramo o tim nekim lepim gradovima, jesi bila u Pragu nekad? Kažu da je važno za jedan najlepši grad. Nisam još uvek. Pazi ovako, nova rubrika, ovde kod nas u emisiji Otvorite Atlas, je u vezi sa jednim serijalom, a to je putovanje u Prag. Na putu do Praga zaustaviš se i u Bratislavi i tamo možeš mogu da se vide 4 bronzane statue i ako nisi bila tamo, hajde sa mnom, a i vi, poštovani gledalci, idemo zajedno da pogledamo te 4 bronzane statue. Može? Može. Idemo.